kako da ne. Volim. Da vas povedemo vas i gledalce na jednu zanimljivu izložbu na stadionu, mislite da ne može na stadionu izložbu? Evo pogledajte. Evo nas u klubu Marakana na stadionu Crvene zvezde, ali ne zbog skupih zvezdinih igrača, već povodom otvaranja izložbe mladog beogradskog slikara Duška Trifunovića. Duško, zašto ste baš ovde izabrali mesto? Ja sam prijatelj kluba Crvena zvezda i vatreni navijač. I jako je teško u Beogradu doći do prostora za izlaganje, a ovaj prostor ima svojih 300 kvadrata, tako da mi je odgovarao. Jer publika može da komunicira sa mojim slikama. Ima odličan prostor. Viđenje, jel? Kažemo, beogradski slikar, ali publika i obožavaoci slikarstva teško mogu doći, teško se mogu naći. Zajedno sa vašim slikama, gde se vi krijete? Radim u Beogradu, ali više u inostranstvu, zbog nekih određenih uslova, jer mi se tamo pružaju bolje mogućnosti. Jer postoje neki ljudi koji organizuju sve to, sam sistem izložbe, ja se ne mučim oko organizacije propagande. Ja samo slikam, znači rasterećen sam svih tih drugih obaveza. Kojim se sve tehnikama bavi? To su sve reljefa, monotipija, koristi se svim sredstvima pomoćnim da bi u tehnikama da bi ostvario svoju ideju. Radoš Kalović je jednom putom rekao da u vašem slikarstvu ima urbane naive. Ranije, mislim, bila je ruralna naiva, sad je urbana. To je sve trend. Mlad slikar, a uskoro ćete obeležiti 10 godina vašeg rada. Štapam sada knjigu povodom 10-godišnjice moga rada i publikovat ću 60 kolora. Kakvi su vam planovi? Spremam izložbu još jednu u Beogradu, posle ove, i zatim Nikon i Ferenca. Evo, ja se dogovaram sa Halidom Uslimovićem da nam zapeva još jednu pesmu. Halide... Beograđani i prijatelji Beograda, želim vam dobar dan. Sledeći vlastite i opredeljenja centralnog komiteta